Paša Milane. Da. Jeste dobro? Vidim prazan sto. Treba se smanji onda. Dobroveče svim gledalcima. Vesta i tebi isto. Srećan ti rođendan sa zakašnjenjem. Hvala od srca, od gazde. Moj favorit, inače Vesna. Dobro. Kako ste? Svašta nešto se dešavalo. Ko je tu sedi pre tebe? Ali zašto to tako radite? U stvari ima Stefani. Raširite se lepo, ne bude prazno sto. Evo Zola će. Ajde, e, Zola malo, nisi dugo bio za stolom. Šta imaš? Kakav problem imaš? Tako je, Zola je tamo za dva mesta. Tako je. Tolika ljudska veličina. Jedva čekam sledeću sezonu, nema više garnitura. Pa da imamo ko će da sedi na garnituri. Idemo prvo pitanje večera za Ša. Dobreče, Milane. Dobreče, Ša. Odakle ti ideja da ti treba da budeš ljut? A izrukao si devojku, a znaš koliko ona nije želala, ti pričaš o tome. Pa eto, s jedne strane mogu kako ljudi... Kako si odrukao? Kako sam? Kako si odrukao? A ljudi to nisu ni znali napali, jer ona rekla da je ironija. Da, da. Ovaj, ništa, eto, neka ispadne... Ajde, objasni. Pa neka ispadne, kriv sam, to je to, nemam šta da pravdam. Dobro, ali ne priznaješ, znači, rekao si neka ispadne. Šta? Rekao si neka ispadne da sam kriv, znači ti ne misliš? Pa ne mislim da sam na taj način kriv, nešto što je logično, što je normalno, mislim, nije nešto sada to strašno, ali ajde da uzmemo to da je ona ženska, pa sa des strane, eto, mogu da skapiram. Ti si rekao u objašnjenju danas, da sam slušao, ali cela kuća priča o tome. Pa da. Da li nije isto kad ti kažeš? Nije isto, kad ja kažem da to si upravo, Milane, neka ispadne, eto, da sam drukara, šta god, kako god, meni je krivo što tako ispada uopšte. Ne znam šta je to ružno, loše, ali eto, sa ženske strane to mogu da razumem. Ništa drugo, to sa ženske strane. Jesi se osjećaš kao drukar? Pa ne osjećam se kao drukar, mislim, ne znam. Ja se stvarno ne osjećam ti kao drukar, niti da nemam kodekse, niti ovo ono kako mi ona kaže. Ali eto, može kaže šta god. Okej, Mijuna? Mislim, ne može kao ono može kaže šta god, nego neka kaže šta god uvažit. Dobro večer, Mijuna. Dobro večer. Šta ti kažeš na ovo? Pa, slažem se u potpunosti. Je ti ovo najveći poraz u ovoj sezoni? Najgore nešto. Šta god, ne to što se desilo, nego to što je on usto i rekao. Nije mi poraz ni komentar da čujem bilo čiji, bilo šta, i da je bilo šta pušteno, apsolutno. Sama sam kriva, mislim, ali ovo što je on uradio, užasno. Užasno, najgori mogući potez koji je mogao da povuče, to, eto. Pa kako ćeš se sad nositi sa tim? Pa, ne znam, iskreno ti kažem, jako sam ljuta i razočarana. Nisam to od njega očekivala. Najmanje sam od njega očekivala tako nešto. Iskreno ti kažem. Ko se to smeje, ljudi? Pa ovi, ovi. Ja. Znam ja ko se smeje. Ja, zato što ispade... Ako ste se vi dogovorili, ja ne razumijem sad, šta je to bilo kome smešno? Ako ste se dogovorili da pričate... Da ne kažete da ste imali seks, ako ste ga imali. A što je najgore... Jer ti kad si ustala i rekla da imali smo seks, svi su uvijek da je ironija. Što je najjače od svega, meni je još gore to što Nenad ne kapira navodno šta je uradio. On kaže kad si mogla da pričaš o završnici Stanislava, ovo možeš... Pa verovatno, uvek se hvatamo za to. Ako si mogla to, ako si sa njim tako, ako si sa njim tako, naša veza se očigledno zasniva na tome, upoređuje se sa bivšim odnosom i... s njegove strane i to je to. Izvinjavala se danas i bratu i majici i otcu svima? Pa, džabe, mislim, to izvini. Šta znači to moje izvini, ali sad apsolutno kapiram i zašto su mi rekli za novu godinu izađe iz kreveta, sve ono što su pričali, apsolutno razumem, imali su pravo, tako da sve što su u suštini rekli ima nekde smisla. Jer je ovo odvratno. Sad tek mogu da imaju ružno mišljenje, mislim, iako su imali jako ružno, sad tek mogu da zamislim šta misle o njemu. Znači, u stvari, oni su pravi po tvojom mišljenju? Ne za sve. Za neke stvari... Jer se sad obistinilo ono što si ti rekla i to si danas i ponovila na radiju, da on druka devojke kad... svaku devojku odruka. Pa ne znam da sam rekla za svaku devojku odruka. Pa ono što si govorila njemu, tako će sutra za mene da pričaš. Ma, a to da, to ima istina u tome, da. Samo što je to priča za te devojke kad izlazi iz odnosa, a za mene u odnosu. Ti si rekao da on priča i o Tari, to sam mu isto rekla. Da, da. Da, priča i o Tari, i o Vanji, i o Ivani, najmanje o Ivani, ali i tekako je priča o svima, da, meni. I šta se desilo, daću ti reći, znam da snima završi, poće i ša.
Šta se desilo po povratku njegovom, kad je tu malo se smirio? On je opet došao i on ne može da shvati da ti nećeš da se ljubiš sad sa njim. Da... Ne želim, ne želim kad sam ljuta, nema potrebe sad da glumim nešto na silu, da se grlim, ljubim, da imam kao odjednom da promenim mišljenje. On apsolutno ne kapira koliko je to mene povredilo i to je najcrnje od svega. Tako da nema poenta sad kao da se nešto navodno popravi, da se sredi, bar ne za sad jer zaista to ne osjećam. Jer ovo što je on radio, ako on smatra to nije ništa, ti si meni ovo ono, prebacio na neke meni najnebitnije moguće stvari. Apsolutno nema poenta sad kao da budemo odjednom okej, dok on uvidi svoje greške ako bilo kad uopšte uvidi. Šta si ja dodaš? Pa hteo sam samo da dodam da mi malo zvuči jezivo jedna izjava. Prvo izvinjavanje roditeljima za nešto što je prirodno i normalno kad si sa nekim u vezi, što ne znam zašto su bili u pravu. Bili bi u pravu za to da sam ja uzeo i ušao s njom u vezu, imao odnose sa njom i onako narodski rečeno, kako se kaže, šutnuo je i malo važio, ne znam šta, ja ni jedne sekunde nisam niti izašao iz odnosa maksimalno koliko je moguće, koliko je u moje moći, sa mnogo grešaka, opet, ok, to moram da dovrstim u to, da ne bude ono moje savršen i to, ali opet koliko je u moje moći, dajem sebe i ne vidim zašto se izvinja, nisam ja nju prisilio na nešto, omalovažio sa tim što sam u odnosu sa njom i zašto su bili u pravu, mislim. Samo mi taj detalj nije jasan, sve ostalo mogu da razumem. Ok, sljedeće pitanje za Mionu. Hipotetički.